Sam kaži, ne znam koliko njima divno s nama, ali dobro. Ovo što se već ispričao ne postoje, ja mislim, nigde u svetu, ali dobro. Ali dobro, da živi je, zdravi, pa, biće jedno čekaj, ali umjetnik si, tako da ide da. To malo da ti, da. Da ti lepo hoćeš pričaš, da... Pa da lijepo pričaš da. I da malo tako uljepšano gledaš na stvarnost. Jel? Pa da. Pa čini mi se da je Montevideo svakako neko tako lijepo čitanje stvarnosti, da je možda, ja kažem naša, mislim da si ti tu saglasan sa mnom da možemo da pričamo o Balkanu da. Kao našem filmskom području, kulturnom, makar se u toj kulturi ponovo pa mi to možemo zvati Balkan, možemo zvati kako god hoćemo. Više Jugoslavija, kako god. Meni se čini da ima nešto što nama omogućava lakšu saradnju i da je šteta da mi to na tom, barem kulturnom nivou razmene, a to je jezik. Mi se razumemo, što bi se reklo, znači bez prevoda. I to vrlo lako. Pa to i to vrlo lako. I u tom smislu je to jedan ipak onda širi prostor koji nama daje priliku da jedni drugima možemo da prezentujemo nešto što je s jezikom naravno vezano jedni drugima. To mislim da je jako dobro. Vrlo je nezgodno, ja kapiram Mađari, mogu samo Mađarima i tačka, nema dalje. Oni ne mogu nikome više da svoj jezik prezentuju ili neku tako dalje. To već ulazi u prevodu, neke nove probleme i tako dalje. Eto, mislim da je to... To je naša prednost ovog prostora. Tako da, kad pričamo o nama, rekla bih na toj našoj filmskoj sceni da je ipak Montevideo možda bio prvi hollywoodski poduhvat. Kad je produkcija u pitanju, način na koji je koncipiran, na koji je snimljen, baš odskače od svega što je... Pa jeste, zaista. Što se tiče produkcije, to Intermedia Network, oni su podneli najveći deo toga i nekako zajedno sa Draganom, koji je nosilac i uopšte pokretač celog projekta. Naravno, to još imamo sa knjigom. I uopšte, to je čitava jedna... I onda se tu na to se kači još hiljadu ljudi, saradnika, kostimografi, scenografi. Onda dosta dugo su oni tražili te glumce. Zanimljivo je da vidite Bikovića, recimo, kako nema pojma sa loptom u početku, pa sada on pimpuje vrlo... Vešto. Naučio je nešto, ja? Ne samo da je naučio, nego je i onda su ga stalno ovi zezali drugi, kao ti iz invitirke, a ne znaš, i tako dalje. Ali su oni vrlo krvovo vežbali i to je, to što nije šala, majke mi. I Petar i Viktor i celo društvo tamo. Oni su baš krvovo vežbali za tu stvar. Ma da, dobro, neki od njih su se i bavili fudbalom. Jesu se bavili sportom, oni su svi u tom smislu. Ali sigurno ne na tom nivou, naravno. Ne na tom nivou. I oni su zaista vežbali i trenirali vrlo krvovo oko svega toga. Mi smo putovali dva puta na Tenerife gde smo snimali. Ja sam čak bio i asistent režije u jednom sazivu kratkom. Pa dobro, ti si bio i reditelj u nekim. Pa dobro, jeste ovako, da. Ali ovo malim, je zaista bio toliko... kratkometražnim podvizima. Ovo je tako neki bio vaš ogroman posao, tako da je meni bilo drago da eto malo iz te strane se, kako se to kaže, uključim. Tamo smo imali oko 200 statista koji su Španci, ali razni neki Španci. Šta to znači razni neki Španci? Pa, razni, pa ima neki Španaca koji ne znaju, ne razumiju ni ove svoje Špance kad Aha. govore. Tako da u tom smislu nisam baš siguran da to su neki afrički Španci. Neko je to čudna ekipa uopšte, celo društvo. Ali to se vidi u filmu, zaista vidite te prolaznike i sve te druge planove ko bude gledao film drugi put. Ja će prvi plan da ga pojede, mislim, u prvom gledanju. Ali kad posle gledate, tu ima hiljadu jedan detalj, onda automobili, to je predivna scenografija tih Tenerifa koja je autentična, UNESCO-om zaštićena, koja je zaista liči na neku Južnu Ameriku, bar ono od Južne Amerike što sam ja video. I to je taj neki grad La Laguna, on je na 1000 metara nadmorske visine. On je zaista potpuno sumanuto, to predivno zaista izgleda i to se sve vidi u filmu. Tu su naravno i španski glumci koji su nam se pridružili. I tu je naravno Asante kao stari lisac i ovaj stari vuk u tom smislu koji je dao još jedan novi nivo celom projektu i prosto je divno. Zaista ja sam vrlo ponosan i vrlo srećan što sam deo. Eto, jedan mali šrafić tog velikog mehanizma. Pa i mi smo vrlo srećni što nam se svima taj film desio jer nekako... Negdje si ti komentarisao kako ne treba mijenjati uspješne ekipe ni kako na filmu, tako ni u sportu. Međutim, ne znam, meni se bar čini, ja nisam stvarno imala sreću da gledam puno naših filmova jer nisam živjela ovdje, ali stalno to što sam gledala, uvijek su se ponavljale teme i ponavljali glumci, ponavljali likovi. I nekako mi se stalno činilo kao da gledam neku novu verziju sličnog, ako ne istog filma. Tako da ovo je... Da, ako ja mogu da kažem nešto u odbranu mojih
kolega, pretpostavljam da nisi gledala neke filme da ja igram. Jer... Gledala se, pa vidi, imali smo mi, slušaj, postoje neki kviz prije 100 godina u Crnoj Gori, jedno je pitanje glasilo i niko nije znao da odgovori, nabrojite 5 filmova u kojima ne igra Bata Živojinović, to je bilo prije 20 godina. Da, ja mislim da bismo sad mogli da kažemo nabrojite 5 filmova gdje ne igraš ti. Opa, to je, i da opet laskava, ne bi mogli da... laskava titula. Da odgovore. Ovaj, što se šta sam god ti gledala, neki... ti si bio. Nisi bio, ja mislim, u Šišanju i možda još jedan film, ali u vrh glave sve drugo si bio prisutan i vrlo... Da, jeste, tačno, u Šišanju nisam bio. Ovaj, što se tiče tih nekih tema i tako dalje, mislim da ima tu naravno produkciju, ono, prostireš se koliki je jorgan, kako kaže ona izreka, starinska. Mada mislim da ide guber, ali ne znam, ne bi objašnjavao se guber i jorgan. Znači, u tom smislu biraju se neke teme koje mogu da se u nekom produkcijnom smislu... To, drugo, to su neke teme koje nas tište, neke socijalne, da kažemo, neke i tako dalje, egzistencijalna neka pitanja i pitanje naše prošlosti koje će nam, hteli mi ili ne, se uvek vraćati dogod mi to ne budemo nekako proterali kao neku terapiju, možda i previše puta, nažalost, tako je. E, a ovo što se tiče sad, odjednom se pojavljuje Montevideo, jedna ovako, meni se čini da tu ima nečeg od nekog, kao što je Šotra, recimo, Zdravko Šotra i njegovi, ne znam, više od igre, pa sve do Ivkove slave, otprilike, to su mi nekako, i ovo mi nekako liči kao sada to, samo naravno na bijeli način i sa tom jednom produkcijom koja je potpuno uspela da izdrži nešto što je nemoguća misija. Zaista, mi smo skoro 2 godine, 3 godine snimali čitava ova dva filma i te 2-3 serije koje su između nastajale i ovaj, mislim da će to teško da se ponovi i ima nečeg što nas ceo film vodi na neko mesto, na neki, u neko vreme kada, koje mi nismo ni videli. Mi naravno ne možemo toga da se sećemo, naravno i stariji možda mogu, ali to je zaista bila jedna specijalna generacija koja je živjela na ovim prostorima, koja je doživjela nekakve silne ratove, isto kao i mi. I oni su čak i učestvovali, ti dečaci, dosta njih kao mladi vojnici u nekim tim ratovima ili kao neki mladi oficiri, gde je jedno društvo koje je bilo na ivici užasne promene koje će se dogoditi, a to je jel, početak zapravo ovaj rata, ovog velikog zapravo, najvećeg rata što se nas tiče, ovaj drugi svetski i veliki prvi rat i tako dalje. I Milutinac je streljan u logoru, ako se dobro sjećam. Da. I onda znači čitava ta, to je jedna generacija, ali to je jedna generacija koju kad pogledate sve slike njihove koje možete da nađete, oni svi imaju besprekorne frizure, recimo, koje su sad, kad bi se čovjek zapitao kako su oni to radili, tada nije bilo ni jednog ovog pomoćnog sredstva koje danas ovaj, devojke uglavnom imaju. Tada su ovaj, oni, to, e, to je, ne znam, puter, pa pivo, pa ima, ne znam... Prvo snađi se. Da, ali neke vrlo, vrlo sumanute šeme, mislim da će se neki stari ljudi sigurno, gospoda, setiti toga kako se to radilo. I tu nije bilo načina da ti sad izađeš bilo gde, a da nisi skroz dao sve od sebe, da ti izgledaš kao neki gospodin. Drugo, to je uvek je obuci se najlepše što imaš. Ako imaš odelo, nosi njega dok ne umreš s njim, ti ili odelo i tako da. Neka jedna generacija i nisu se stideli teškog, napornog rada, zaista, i vrlo skromnih uslova života u kojima su oni živjeli, a igrali su taj fudbal i to su nekako voljeli strasno, užasno. I tad su počela prva pitanja, profesionalno ili ne, lige su bile organizovane prilično onako labavo, nije to bilo ništa tako nekako, i nije se tu vrteli milionski novci, nego je prosto bila igra i veština. Ono što mi se čini da fudbali i jeste, samo što smo mi dodali kao životom i vremenom. I mislim da ono što mi kao jedan prostor, ajde da kažemo zajednički kulturni, mislim da mi kroz taj fudbal možemo da posmatramo i druge neke naše stvari i to je ono što ovaj film čini užasno zanimljivim, što on pokreće neka tako pitanja koja nisu samo striktno fudbalska, a opet možete i da gledate samo fudbal. Da pogledamo trailer Montevideo. Molim vas. U životu vas čeka još mnogo nepravdi. Sve to mora da se prođe. Kažu da se tako postaje čovjek, deco moja.
kako su im lepi papagaji. Ovo je Hočkins, najveći trgovac s futbolerima na svetu. Mi smo zemljaci. Nismo mi nikakvi zemljaci, ja sam Hrvat, to je drugo. Jugoslavija! Jugoslavija? Ovo neki turisti? Ti si turisti, ovo su Brazilci. Nisam ja više onaj čovjek koji je krenuo s vama. Tirke? Tirke ima malo ljubavnih problema, ali kad bude trebalo, bit će onaj pravi. Dobar? Nije dobar. Ovo proći na kroz noge? Da, da. Najbolji. Viva principe fudbal! Hasta luego. Molim? Hasta luego. Vidimo se.